tu nema, sve je to ovako više stihijski. Da, To nema korena, to treba ipak nekako malo da se ta praznina popuni. Sad, za one koji su već ostareli, čini mi se da nema neke velike nade, a za ove mlađe ljude verovatno ima i postoji i sad ja se nadam da će i crkva tu mnogo učiniti da se ta praznina popuni i da se nekako, barem ono spase što se spasti može, u tom duhovnom smislu. Zato se i zalažemo, tako da sad verovatno mi se nadamo da će veronauka ući i u crkve, u škole u stvari, tako da... Oko Bog da, nadamo se. Da bi imali upravo i jednu osnovu, jer bez saznanja i znanja i poznavanja opšte svoje vere. Da, i to će biti prvo dete koje je rođeno ovde u zemlji, a koje krsti neko od Karađorđevića. To je kao simbol. To je događaj, da. I roditelji su jako srećni što je princeza Linda pristala da krsti dete i to je veliko uzbuđenje i već se u gradu zna. I srela sam jednog mog prijatelja novinara koji kaže objavit će on tu lepu vest u Politici. U slavu Božju i zaista, eno sad vidim, prolazio sam nedavno, tornjevi su divno urađeni, sve je već skoro gotovo. Od nas je isto, hvala Bogu, opravila se crkva, preosvećeni dolazio i osvetio je posle i bilo je mnogo sveta i borci su bili u crkvi, nisu bili od kako je rat počeo i kako je završio, onda su bili, došli su da vide, to je bilo kao u Srbobranu, više nego u Srbobranu sve. Sve su došli, svi, neki su možda radoznali da vide preosvećenog vladiku. Oni sad, mnogi kažu Mirko, tako mu je ime, pa zdravo on ne poznaje, on je otišao već, što kažu, od 18 godina od nas i onda on ne poznaje, mnogi njega sad znaju da je on to. I onda mu se javljaju, pa jer poznaješ, on ne poznaje, dosta i ne poznaje. A oni onda, kako će kazati, oni ono, što kažu, zdravo Mirko, oni tako važno je da je to od srca, to protokolarno, da. Ali mnogi su 3 dana. Verovatno ćemo naučiti i to protokolarno kako treba, da se oslovljava vladika. Kod nas je preobraženje, 19. Vodica, to je preobraženje, to je taki praznik, a crkvena je slava 22. maj, crkvena slava. Prenosnošte Svetog Nikolaja, da. I tako bude puno sveta, kažem, sad su se počeli, hvala Bogu, da se vraćaju, da, i na struju su zvona. Otac Ostoja je vrlo aktivan. Da, zvona su veli, kažem, toliko se divim, toliko je on, jako je uporno. Onda su svi međusobno i braća. I još nešto, ako crkva govori o praštanju, onda mi moramo svi da se okupimo i da se skupimo bez obzira na da li su komunisti, ne znam, da li su SPO, ne znam, SNO, radikali. Važno je kakav je ko kao čovek, jer i među jednima i među drugima ima i dobrih i loših ljudi. Jeste. Znate, crkva, naša Srpska pravoslavna crkva je imala baš upravo takvih trenutaka kada je u svojoj istoriji, kada je najbolje izrazila to ono što propoveda, odnosno počelo od Svetog Save koji je pomirio zavađenu braću. To je najmlađa. Kći? Jovana. Ja mislim sada su trebali da vrate napred. Mi ćemo ovdje se napred. Izvolite. Da video